Ništa, ni televizije, ni radija. Rekla sam ovim dvama majstorima, večeras ne znam šta ću sa sobom. Evo, jer sad vidim sve ćoškove. Nada, inače, u te kasne zimske sate, kad počne jesen... Sad više ne vidim tu tamo. Ona se, znači, bavi prede. To se nekad radilo, ima vreteno. Ajde, Nada, pokaži. Jeo, pa već sam jednom pokazala. Evo, gledaj, Nada, kako se to... I plete. I plete. Zašto? I hekla, i sve ona... Znači, sad moram presti malo. Genijalno. Majo, nakon toga se plete resta od toga kad... Da, čarap i onda se to, znači evo, to se... Evo, znači, ima i pletenje, ono radi navečer. Da, ovo radi navečer, znači vuna se farba i onda se navečer... A ako nada... ovca nije crna, onda se farba. Da, ali ako je ovca... A sad ne mora više pesti. A ako je ovca... Meni tako tamo ništa ne znači. Jel ovaj komada iza... Mi smo bili na terenu, da. Ja sam. Da.